I pozdrav youtuber i pozdrav gameri i ljudi vilat kanal Vuk prikažem sklipa. Danas gledamo ponovo reakciju na Kaleta i ljudi samo što to da vam kažem da da ovo nije uopšte hejt na Kaleta, znači ljudi evo ga. Pa govorim isto što sam govorio u prošloj epizodi, ali nema veze, znači ljudi nemojte da mislite da je uopšte hejt. Vi ste mi na onom prvom klipu za Kaleta su mi vi svi pristali da ga hejtujem, znači ljudi ja ga uopšte ne hejtujem. Znači ja samo radim reakciju na njega zato što ono, on je baš ono mnogo smiješan, pa zato radim reakciju na njega i on nije nikakav hejt. I ne, to je sada nepitno i ljudi samo što da kažem, ako vam se klipari mi malo svidi, dozvijte like na ovaj video i da postavite kanal Balkanske parodije i kada počnemo. Evo, video se zove Kaler voli pse. A biciklo nije. Viš, biciklo neće da zavežu, a gazda vezo kjera. Viš, evo. Ko je opas? Mesto da bude, da bude slobodan kjer, razumeš? A da vežu biciklo neće da kukaju, paže, kaže lopom i ukrao biciklo. A gazda, ajde. Čekaj, šta? Ajde, živ bio, nemoj da bacaš hranu. Bože, sad ću ovo, žena ladno kaže, živ bio, nemoj da baciš hranu. A nije uopšte bacao hranu, nego nešto pričao za psa, bože. Normalno, pa neću da bacam, nije hrana za bacanje. Pa logično. A viš da je ovaj fin dečko, ovaj, ajde. Viš kako on daje nesebičnu ljubav, ovaj pas. Noj, pasić, noj, živo pas, noj. Brate, kako se zasmije? Završi se video. I ljudi, to bi bilo to što se tiče za jednog kratak klip. Zidne što je kratak klip, obećam da će sljedeća epizoda biti duža. I ako vam se klip, bar imam malo svi dozvijte like, a mi se idemo u sljedeći klip. Ćao.